Vaša reč je vaš čarobni štapić. Naša reč je naš čarobni štapić ispunjen čarolijom i moći. Isus Hrist je istakao kolika je moć reči. Prema rečima vašim bit ćete odbranjeni i prema rečima vašim bit ćete osuđeni. I smrt i život u vlasti su jezika. Prema tome, mi imamo moć da promenimo nepovoljne okolnosti ukoliko iznad njih zamahnemo čarobnim štapićem naše reči. Umesto žalosti pojavljuje se radost. Umesto bolesti javlja se zdravlje. Umesto oskudice nastaje izobilje. Jedna žena mi je došla radi tretmana za uspeh i blagostanje. Imala je samo $2. Rekla sam, blagoslovimo ova $2 sa saznanjem da imate čarobni novčanik duha. On nikada ne može da se isprazni, kako novac odlazi, uz milost odmah i dolazi, na savršene načine. Vidim da je novčanik uvek prepun, natrpan novcem. Žutim novčanicama, zelenim novčanicama, ružičastim čekovima, plavim čekovima, belim čekovima, zlatnicima, srebrom i novcem. Vidim da puca po šavovima koliko je pun. Ona je odgovorila, osjećam da mi je tašna teža zbog količine novca u njoj. I bila je u tolikoj meri ispunjena verom da mi je dala jedan od svoja $2 kao dobrovoljni prilog. Nisam se usudila da odbijem i da je vidim u nemaštini, pošto je bila važno da i ja zadržim sliku izobilja. Ubrzo posle toga dobila je na poklon $6.000. Neustrašiva vera i izgovorena reč omogućili su to ostvarenje. Izjava o čarobnom novčaniku je veoma moćna, jer utiskuje veoma živu sliku. Nemoguće je da ne vidite da vam je novčanik pun novca kada koristite reči prepun, natrpan. Sposobnost za mišljenja je kreativna sposobnost i bitno je obratiti reči koje donose uočljivo ispunjenje onoga što se zahteva. Nikada nemojte da vizualizacijom namećete određenu sliku. Pustite da božanska zamisao zablesne u vašem svesnom umu. U tom slučaju, učesnik postupa u skladu sa božanskim planom. Isus Hrist je rekao, vi ćete spoznati istinu i istina će vas osloboditi. To znači da moramo da spoznamo istinu o svakoj situaciji sa kojom se suočavamo. Nema istine u oskudici ili ograničenju. On zamahnu čarobnim štapićem svoje reči i pustinja se obradova i procveta kao ruža. Strah, sumnja, strepnja, bes i ogorčenost uništavaju ćelije u telu, uznemiruju nervni sistem i izazivaju bolest i nesreću. Sreću i zdravlje treba da zaslužimo apsolutnim kontrolisanjem osjećajne prirode. Snaga pomera, a nju samu ne možemo pomeriti. Kada smo smireni i vedrog duha, imamo dobar apetit, osjećamo se zadovoljno i srećno, uprkos tome što su spoljašnje okolnosti protiv nas, ovladali smo svojom emocionalnom prirodom. Tada imamo moć da ukrotimo vetrove i valove, da kontrolišemo uslove. Naša reč je naš čarobni štapić. Zato očigledni neuspeh pretvaramo u uspeh. Znamo da su naše univerzalne zalihe beskrajne i direktne, a sve naše potrebe se odmah ispoljavaju u spoljašnjem svetu. Jednu ženu je jednog jutra na moru probudio zvuk sirena za maglu. Nad okeanom se nadvila gusta magla bez nagoveštaja da će se razići. Ona je odmah izgovorila reči. Nema magle u božanskom umu, zato neka se digne ova magla. Zahvalna sam na suncu. Ubrzo se pojavilo sunce, jer čovek suvereno vlada elementima, vlada svime što je stvoreno. Svaki čovek ima moć da odagna maglu iz svog života. To može da bude magla u vidu nedostatka novca, ljubavi, sreće ili zdravlja. Zahvalite na suncu. Uspeh. Postoje određene reči ili slike koje utiču na podsvesni um. Jedan čovek je došao i zamolio me da sastavim izjavu
za pravi posao za njega. To sam i uradila i dala mu je, gle, postavio sam ispred tebe otvorena vrata sudbine i ni jedan čovek ne može da ih zatvori. Učinilo mi se da to nije ostavilo neki utisak, pa sam bila inspirisana da dodam. I ni jedan čovek ih neće zatvoriti jer su zakovana iznutra. Čovek je bio zadivljen i izašao je oduševljen. Kroz nekoliko nedelja je dobio poziv da radi u udaljenom gradu na izvanrednom radnom mestu koje se pojavilo na čudestan način. Još jedna žena je hrabro sledila predosećaj. Radila je za malu platu, a onda je pročitala moju knjigu Igra života i kako je igrati. Odjednom ju se pojavila misao da započne samostalni posao i da otvori čajđenicu i prodavnicu slatkiša. U početku je ta pomisao zaprepastila, ali je istrajala i odvažno nastavila dalje, pa je dobila radnju i saradnike. Izgovorila je reč za pojavljivanje skrivenih zaliha, jer nije imala dovoljno novca za svoj poduhvat. Sredstva su joj došla na čudestan način i radnja je otvorena. Od prvog dana je bila puna ljudi, a sada je prepuna i ljudi stoje u redu i čekaju da uđu. Jednog dana, sa obzirom da je bio praznik, njeni pomoćnici su se sve veselili i rekli da tog dana svakako ne mogu da očekuju mnogo posla. Međutim, moja učenica je odgovorila da je Bog njena potpora i da je svaki dan dobar dan. Tog popodneva je jedan njen stari prijatelj navratio da vidi prodavnicu i kupio je kilogram slatkiša. Napisao je ček i kada ga je pogledala, videla je da glasi na $100. Na taj način je i to bio zaista dobar dan. $100 za kutiju slatkiša. Ona kaže da svakog jutra ulazi u prodavnicu u čudu i da zahvaljuje što imala neustrašivu veru koja pobeđuje. Afirmacije. Prepreke božanskom delovanju sada su uklonjene i moje dobro mi uz milost dolazi na čudestan način. Sada se oslobađam iskorišćenih prilika i pohabanih stvari. Božanski red se uspostavlja u mom umu, telu i poslovima. Gle, ja sve obnavljam. Iako se činilo nemogućim, moje dobro se sada dešava. Neočekivano se sada događa. 4 vetra uspeha sada duvaju ka meni, samo ka meni. Sa severa, juga, istoka i zapada dolazi moje beskrajno dobro. Hrist u meni se uzdigao, sada ispunjavam svoju sudbinu. Beskrajno dobro mi sada dolazi na bezbroj načina. Udaram činelama i veselim se jer Bog ide ispred mene i moj put čini jasnim, lakim i uspešnim. Zahvaljujem na svom vrtoglavom uspehu. Čistim sve pred sobom jer sarađujem sa duhom i sledim božanski plan svog života. Uzavrela je moja duhovna takmičarska krv. Više sam nego dorastao ovoj situaciji. Svestan sam svog dobra i prikupljam žetvu beskrajnih prilika. Ja sam usklađen, staložen i magnetski privlačan. Sada privlačim sebi ono što mi pripada. Moja moć je Božja moć i ona je neodoljiva. Sada se u mom umu, telu i prilikama uspostavlja božanski red. Ja jasno vidim i postupam bez odlaganja, pa se na čudestan način ostvaruju moja najveća očekivanja. Nema nadmetanja na duhovnom planu. Ono što mi s pravom pripada, uz milost mi je dato. U meni se nalazi jedna neotkrivena oblast, koja mi se sada otkriva u ime Isusa Hrista. Gle, postavio sam pred tebe otvorene vrata sudbine i ni jedan čovek neće ih zatvoriti, jer su zakovana iznutra. Plima sudbine smenjuje oseku i sada mi je sve dostupno. Odbacujem prošlost i živim u čudesnoj sadašnjosti,
u kojem mi svakog dana pristižu povoljna iznenađenja. Ne postoje izgubljene prilike u božanskom umu. Čim se jedna vrata zatvore, druga se otvaraju. Imamo odličan posao, u odličnim uslovima i radimo odlično, za odličnu platu. Genij u meni je sada oslobođen, sada ostvarujem svoju sudbinu. Prijatelj sam, sa svakom preprekom i svaka smetnja postaje prilika za napredovanje. Sve u univerzumu, vidljivo i nevidljivo, trudi se da mi pruži ono što mi pripada. Zahvaljujem što su zidine Jerihona srušene i što su u ime Isusa Hrista iz moje svesti potpuno izbrisani siromaštvo, ograničenje i neuspeh. Sada sam na carskom putu uspeha, sreće i obilja. Sve se kreće u mom pravcu. Neće mi dosaditi da činim dobro, jer kad najmanje budem očekivao, požnjeću plodove. Bog ide ispred mene i bitka je dobijena. Sve neprijateljske misli su uništene. Ja sam pobednik u ime Isusa Hrista. Ne postoje prepreke u božanskom umu. Prema tome, ništa ne ometa moje dobro. Sada nestaju sve prepreke na mom putu. Vrata se širom otvaraju, ustave podižu i ja ulazim u carstvo ispunjen, praćen milošću. Sada sam postigao odmerenost, sklad i uravnoteženost u svom umu, telu i prilikama. Nove oblasti božanskog delovanja sada mi se otvaraju i one su bogatorodne. Čovekova volja nema moći da spreči Božju volju. Božja volja se sada izvršava u mom umu, telu i u mojim prilikama. Božji plan za mene je trajan i ne može se promeniti. Usaglašen sam sa nebeskom vizijom. Božanski plan mog života sada uzima oblik jasnih i stvarnih iskustava na putu ostvarenja najiskrenije želje moga srca. Sada, sa neodoljivom snagom i odlučnošću, uzimam iz univerzalne materije ono što mi po božanskom pravu pripada. Ne odupirem se ovoj situaciji. Prepuštam je rukama beskonačne ljubavi i mudrosti. Neka se dogodi božanska zamisao. Moje dobro sada mi pristiže u postojanom, neprekidnom i stalno rastućem nabiranju uspeha, sreće i obilja. U carstvu nema izgubljenih prilika. Kada se jedna vrata zatvore, druga se otvaraju. Ne bojte se ničega, jer nema sile da vam naudi. Prilazim lavu na svom putu, a nalazim anđela u oklopu i pobedu u ime Isusa Hrista. Savršeno sam usklađen sa delovanjem zakona. Stojim po strani i prepuštam beskonačnoj inteligenciji da moj put učini lakim i uspešnim. Ovo tlo na kom stojim je sveto. Ovo tlo na koje stojim je uspešno. Ono što je Bog učinio za druge, može da učini i za mene. I još više od toga. Potreban sam Bogu, kao što i On meni, jer ja sam kanal za izvršenje njegovog plana. Ne ograničavam Boga uviđanjem da sam ograničen. Sa Bogom i sa mnom sve je moguće. Davanje prethodi primanju, pa moji darovi drugima prethode Božjim darovima meni. Svaki čovek je zlatna karika u lancu mog dobra. Moj spokoj čvrst je kao stena. Vidim jasno i postupam žustro. Bog ne može propasti, pa ne mogu propasti ni ja. Ratnik u meni je pobedio. Tvoje carstvo neka mi dođe, tvoja volja neka se ostvari u meni i mojim delima.